Svi predloženi modeli nastave za novu školsku 2021-2022. Godinu su u opciji zavisiće od ukrštenja podataka o broju vakcinisanih, broju zaraženih i testiranih, kao i od mera koje se primenjuju u školama, rekao je Branko Ružić, ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja na jučerašnjoj konferenciji za medije. Tim za škole u kom su predstavnici Instituta Batut i Ministarstva prosvete pratiće i koordinisaće primjenu preventivnih mera i na nedeljnom nivou odlučivati o modelu za svaku lokalnu samoupravu ponaosob. Prvi model pripadaće potpuno sigurnom okruženju gde obrazovno-vaspitni rad može da se odvija neposredno u školi za sve učenike u odeljenju istovremeno. Dakle, deca sede zajedno u klupama, nose masku samo dok razgovaraju ili odgovaraju. Vakcinisani nastavnici ne nose masku dok ne priđu učeniku na daljini od 1,5 metar rastojanja. Drugi model predstavlja kombinovani model, dakle sličan prošlogodišnjem, za učenike 7. i 8. razreda i za srednjoškolce, što bi značilo da bi jedan dan radili online, drugi dan bi imali neposrednu nastavu i razlika kod srednjih škola u odnosu na prethodnu školsku godinu je ta što bi se sada smena tog modela, odnosno uvođenje kombinovanog modela, činila na dnevnom nivou, a znamo da je prethodne godine to bilo na nedeljnom nivou i izvukli smo zaista dosta pouka iz tog modela i smatramo da bi ovaj, da kažemo, inovirani bio mnogo bolji i funkcionalniji sa aspekta pažnje koju učenici srednjoškolci posvećuju, dakle, tom procesu sticanja znanja. Treći model predstavlja najugroženije jedinice lokalne samouprave i za te škole je pripremljena online nastava za srednjoškolce, a za osnovce kombinovana nastava. Ružić je naveo da će se lokalne samouprave svrstavati u zone po modelu semafora, crvena, žuta i zelena. Ovaj model će se određivati na osnovu nalaza lokalnih kriznih štabova. Za rad predškolskih ustanova preporuke su date još u julu i one se primenjuju. Deca ni nadalje neće nositi maske, vakcinisani vaspitači također nisu dužni da nose maske. Kada dođe do zaražavanja i slučaja da se neko razboli u grupi ili u odeljenju, ako se jedno dete razboli u grupi ili u odeljenju, sva deca nadalje iz te grupe nose maske, ovo dete se izdvaja i praktično ide u karantin. Ukoliko bude dvoje obolelih, ta grupa ili odeljenje ići će, za razliku od prošle godine, na 10 dana online nastave. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon rekao je da je moguće realizovati predloženo, ali da je potrebno mnogo posla. Epidemiološka situacija u ovom trenutku nije nam baš naklonjena, jer će početak škola da se poklopi sa prilično visokom aktivnošću virusa i upravo zato treba vrlo striktno da se poštuje sve ono što je kroz ovaj dokument koji je danas usvojen napisan. Predsjednik Udruženja pedijatara Georgios Konstantinidis naglasio je da je stav pedijatara u Srbiji da se vakcinišu sva deca stari od 12 godina, što je i preporuka Svetske asocijacije pedijatara.